A na našem, mislim, nemo se ljutiš, ali dve nedelje nisam zapalio. Pa? Pa mislim, viđao sam u klozetu da neki puše. Ne dolaziš u obzir. A nemo da se ljutiš, ali samo jedno da mi... Želja mi... Pa ne dolaziš u obzir, bre, uopšte. Čekaj. Šta ti je, bre? Čekaj. Šta će se? Pa nemo tako. Pa kako? Čekaj, pa mrtvacu kad hoće da umre, oni mu ispune poslednju želju. Mislim, nije to slučaj sa Dragojlom, daleko bilo, nego... Daj mu jednu, ajde. Ja ću da čuvam stražu. Dobro, ajde, ajde tamo, drži vrata tamo, ajde. Dragojlo, ti kažem, mislim, ne bi trebalo, ako ti rekli doktori, ne mo. Može. A ti, kako ti voljat, ajde, uzimaj, ajde. Mate, nemoj se ljutiš, bre, na našem biti sve. Čekaj, pa šta? A? Pa ti rečeš samo jednu. Dobro, nemoj se ljutiš, ali jednako ni jedna.